Dobar dan, prijatelji. Rakija uglavnom, YouTube degustacija i danas nešto ekskluzivno, ne jedna, ne dve, nego tri rakije od istog proizvođača iz poznate destilerije. U pitanju je destilerija Plazinić, porodični podrum Plazinić, voćne rakije Plazinić. Sigurno znate o kome se radi. Porodični podrum Plazinić, voćne rakije Plazinić sa planine Jelice, selo Premeća. Odlična destilerija, nekoliko tekstova na našem blogu. Ovoga puta, kao što kaže Ilija, tri šljivovice iste starosti 15 godina. Ali različite su, različite izdanje su pitanje. Plava, ali bit će i crvena, bit će i crna. Plava je već neko vreme na tržištu, imali smo prilike da je probamo, ali ono što nas je proleto se iznenadilo, su još dva potpuno nova izdanja. Ista starost, različita kupaža. Nekako, jako zanimljive rakije. Destilerija Plazinić nam je poslala tri rakije na degustaciju, da kažemo naše mišljenje. I našli smo se pred jednom jako zanimljivim izborom i jako zanimljivom lepezom šta sve srpska šljivovica može da ponudi. Tri potpuno različite rakije, a svaka vrhunski kvalitet. Prva, ajde da kažemo, najpoznatija, ljudi koji prate znaju za plavu etiketu Plazinić, rakija od 100% autohtonih sorti šljiva, 15 godina u hrastovom buretu, rakija negovana, dobijala je već gomilu nagrada, prvih mesta, šampionskih titula i tako dalje. Ajmo da vidimo šta je u boci. Ajmo da vidimo šta je u boci. Naravno, ja sam pre neki minut sipao u čaše, znate zbog čega, da ne dužimo priču, možemo odmah da je probamo, je li tako? Ovako je rakija, par minuta u čaši, par sekundi u ustima. Šta dobijemo? Dobijemo odmah prijatan nastup, da tako kažem, autohtonih sorti šljiva, porodice crvene ranke, u koju spada i dragačica, dragačevka, metlaš, kako je već sve zovemo, inače karakteristična sorta za ovo podneblje, karakteristična sorta za šljivove prepečenice koje dolaze iz ove destilerije. Vrhunska rakija za one koji žele da imaju nekakav reper kada su u pitanju srpske rakije. Meni je uvek Plazinić destilerija to. Da. Rakije nisu jeftine, rakije su, možemo reći, ekskluzivne, je li tako? Ekskluzivne. Ali za nekoga ko stvarno želi da ima reper šta je to vrhunski kvalitet i da na osnovu njega upoređuje sve ono što proba kasnije u svom nekom rakijskom istraživanju, Plazinić je upravo to. Ovo što kažeš nisu jeftine, slažem se, ali nisu ni skupe. Nisu ni skupe, da. Nisu jeftine, to znači upravo to. Da one nisu napravljene na brzinu, da nisu napravljene da bi se što pre prodale. Tako da. Ovo su rakije koje samim tim nisu ni skupe jer nisu precenjene. Ovde cena zaista prati kvalitet koji jeste ekskluzivan. Meni se čak i dopalo prva varijanta ove rakije se zvala šljivica ekstra. Evo sad taj reč ekstra, to ekstra se koristi, koriste mladi, ali ovo baš to znači nešto ekstra, nešto dodatno. Ona ima neki dodatni kvalitet. 15 godina... Kao što znamo, ništa ne mora da znači ako je loša destilacija, ako je loša sirovina, ako je loše bure, ako je loše starenje. Ovde tih mana nema. Tako, 15 tako. Godina kombinacija šljivovih prepečenica, najmanje starih 15 godina i ovo je baš. Sjajne arome, znači onoga što hrast u najboljem slučaju daje, znači... karamela vrhunska, vanila vrhunska. Tako, tanini koji su jako tanini, prijedni. Jedna blaga kiselost koja nas podsjeća da je ovo šljivovica iz Srbije. To je ona kiselost koja prija, koja govori o drevnosti, koja krepi, tako jeste, je. Jeste, jeste. Suvo voće, orasi, te note malo duvana na mirisu. Malo koža, duvan, znači ono baš što pokazuje da je ovde... da kažem, realnih 15 godina. Pravi starosti. Realnih 15 godina, moj predlog, mi smo naravno probali ovu rakiju, pričali smo, čak smo i posle dužeg vremena zapisali po neke utiske, što je dobar savet, 95 od 100 rubodova. Jeste, tako je. Ništa, idemo odmah dalje. Crveno izdanje, premium šljivovica, ja ću da naglasim da mi nismo hteli da pokvarimo faktor iznenađenja, nismo postavljali suvišna pitanja,
želimo mi da kažemo šta mi mislimo o ovim rakijama i niko, što bih naglasio inače, nije uticao na naše mišljenje u smislu kada ili ja probamo, e, možete, šta mislite, a koju ćete ocenu dati? To se nikad nije desilo, naročito ne kod Plazinić rakija, ali kažem, nismo hteli mnogo da pitamo sortna razlika, starenje u buradima, šta je tačno ovde. Ne kažem da nećemo, niti ćemo nešto mnogo da, da mudrujemo. Mislim da je ovde suština da su ova sve tri rakije različite. Jeste, jeste. Jeste, to je izuzetno zbudljivo bilo kod ove degustacije. Znači, jeste, imate tri vrhunske rakije, ali potpuno različite, iz nekog potpuno drugog ugla se posmatra kvalitet srpske šljivovice. Da. Evo, ovo je po meni mnogo uzbudljivija rakija, mnogo moderniji taj, da kažem, u najboljem smislu. Da, i ova rakija ima mnogo, ima to šumadije u sebi. Jeste. Ima to voće, to što si rekao, i vatrenija je, i ajde da ne bude da sve isto, 94 od 100 rud bodova. Tako je, 94 od 100 rud bodova, isto velika zlatna. Isto znači, velika zlatna, tu nema nikakve sumnje. Da sumiramo, od kafe, vinskih nota, kruške, vanile, kokosa, kokosa, jest, to si dobro primetio, do naravno šljive. Ima malo i višnje, znači tu... Ima malo i višnje, boja, to je, ovo je stvarno crvena rakija. Jeste. 15 godina stara, a crvena rakija... Odlično je odabrana etiketa, znači stvarno ima neku impresiju crvenog voća i tako dalje. Tako znači, je, tako je. Veoma, veoma zanimljiva rakija, veoma uzbudljiva. Čak neka rakija koja bi mogla da se obraća mlađim ljudima, u smislu, ne kažem mlađim, nego onako ljudima koji su možda... Kažemo novo pridošlice. Tako, novo pridošlice. A htjeli bi da probaju kvalitetu. Tako je, tako je. Da. Znači, da, novo pridošlice u rakijski svet koji su možda došli iz single malt viskija, možda iz bourbona, možda iz konjaka, a žele da probaju srpsku šljivovicu i da vide o čemu se tu u stvari radi. Za vas jako koji dobro imate neko iskustvo sa single maltovima, ovo je neki space side u svom najboljem izdejanju. Znate, ono, korpa žutog, crvenog voća, nešto začina. Tako je. I tako dalje. Odličan rakija. Crna, za kraj, treća, 15-ica, 15 godina u manje od 15 minuta. Ovo smo zaista dugo ili čekali, da, a nadam se i vi. Crna, 15-ica, nešto malo drugačije, nešto potpuno drugačije. Ovde imamo stvarno široku lepezu. Jeste. Rakija koja je najviše prija odmaranju čaši, čini mi se. I da kažemo, daje potpuno različite impresije kroz vreme. Tako je. Za 10 minuta u čaši, 15, pola sata. Tako je, to smo već imate probali. Imate tri potpuno različite rakije. I imamo ono, i kao sad, to smo pričali o viskijima, Isla viski, imamo od te šljive preko cvetova, smokava, suvih smokava, slatkoće, do one krajnje mineralne i slane impresije koja podsjeća na viski u raskošnosti aroma. Dakle, ne govorimo o žitnim destilatima ovde uopšte. Znači, ovde ni u jednoj rakiji nemate da sad ovde ono hrastnik žu 15 godina, pa šta je to? Je li to neka ono... Je li to daska? Nema ovde. Nema. Ni traga daske. Ovde je sjajna ta rakijska harmonija. Znači, sve je ukupljeno i sve, da kažem, kao nekakav veliki Big Bang, da tako, pa svi sviraju vrhunski, iako je ih tako ima 30 ili 40. Tako. Baš tako, ono. Čestitamo celoj porodici Plazinić koja je pristupila ovom poslu nevjerovatno suptilno, odmereno, bez nekog napadnog marketinga, to do te mere da meni sad dođe onako suvišno da ja sad objašnjam 2021. Šta su to voćne rakije Plazinić. I insistiraju isključivo na kvalitetu. Znači, jednostavno, nema ničeg drugog tu. nema ničeg drugog. Ovde možete da vidite kako su se najbolje od najbolje, kako su se rakije proizvodile, a i svi primenjeni saveti struke koji su iz 20. 21. veka i onda dobijete nešto nevjerojatno. A recimo, Zorane, na samom kraju, tri rakije, evo, probali smo, za koju bi se odlučio ipak kako bi morao? Za koju bi se ja odlučio? Aha. Pazi, ja ću da... Zaborali smo da ocenimo ovo. 95 u 100, 95 u 100. Plava 95, crvena 94, objasnili smo zašto. Nema tu neke prevelike razlike. Sve tri velike zlatne. Kvalitetu. Evo, bit ću iskren, kad smo probali prvi put, pre neki dan, meni se
plava svidela više od crvene, a crna mi se najviše svidela. Onda. Bilo je veče, bilo je malo hladnije. Sad, danas, ne mogu da kažem, ne mogu da kažem koju bih najviše dvojim se između crne i plave. Između crne i plave. Ja isto. S tim da bih rekao možda plava, čini mi se da ta doza drevnosti i arhivnosti je najprisutnija kod plave. U smislu da ja sam siguran da profesor Plazinić može da napravi i crvenu i crnu u nekoj budućnosti. A plava mi baš miriše na neku ozbiljnu arhivu. Da. Kao da u plavoj, nešto... kao da u plavoj ima najvećeg udela, ili možda ne najvećeg, ali udela neke stare rakije, starije od 15 godina, koje je čista autohtona rakijska sorta. Koje uskoro neće biti ni za jelo. Da, ni za jelo, tako je. Tako. Čim misli da je to taj, ta doza zbog čega smo možda plavu izdvojili, zato što to su rakije koje nestaju. Mogli bismo mi o ovome tri puta po 15 minuta minimum, ali ko će to da gleda, možda baš vi nekad, vidjet ćemo, javite se. Živjeli. Živjeli.